znam još jedan, ovaj Arlićan, kaže, dolazi mali, znaš, kod babe, kod Čarta svog, znaš, kaže, kaže, babo, babo, da ti ispričam, kaže, jedan, ovaj, fazon, kaže, o policajcima, znaš, a gledao ga Čaro, znaš, kaže, pa znaš ti da sam ja policajac? Kaže, ma znam, babo, kaže, ispričat ću ti ja dva, tri puta dok ne svatim. Dobar je, hvala. Ej, idem ja da vidim šta je s ovoj fantom. Dobro večer. Dobro večer. Lične karte, molim. Molim? Lične karte, molim. Pa je dobro kad je dotle došla. Da li vi uopšte znate da je zabranjeno, i to još na javno mesto, vređati službena lica? O, malo se šalimo samo. Nismo vi ništa. Malo se šalite, da vidim, jer ste se vi dobrano raspustili. Ako sve prodružava život, ali što kažem. Dejan Mitrović. Ja sam. No. Dejan Milosavljević. Ja sam. I Dejan Petrović. Ovdje. Lepo, Boga. Tri Dejan. Tri brata, a tako se ponašate.